Ovo iza vesti, moje ime je Danica Vučenić. Paralelno sa kritikama koje na račun protivnika litijuma kao antizapadnih stižu iz diplomatskih krugova, pojavila se i teza da je opozicija ublažila stav u vezi sa litijumom. Prvi argument je pronađen u činjenici da je u predlogu zakona o zabrani kopanja litijuma, iza kog je stalo 86 poslanika, izostala reč trajna, a drugi u izjavama čelnika ekološkog ustanka koje su protumačene kao odustajanje od krajnje pozicije, koje se može sažeti u dve reči – nećete kopati. Da li je to tako? A ako nije, zašto je loše ublažiti stav? Da li to što je Rio Sava već poslala nadležnim institucijama takozvanu tehničku dokumentaciju kako bi se radila studija uticaja na sredinu, govori da proces ide mnogo brže od dinamike koju je najavljivao predsednik Vučić? Ovome razgovaram sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom, narodnim poslanikom ekološkog ustanka. Dobro jutro i hvala što ste ovde. Dobro jutro, zdravo, živo. U ublažavanju vašeg stava ću malo kasnije da počnemo ovaj razgovor od jednog pitanja koje je suštinski informativno. Da li imate bilo kakvu informaciju da će Skupština uskoro biti zakazana sa ovom temom koju sam najavila? U 10 sati danas, to je za pola sata, zakazan je kolegijum Skupštine. Mm-hmm. Zakazala je prodavačica litijuma sa Dedinja, Ana Brnabić, predsjednica Skupštine. Šta će biti na dnevnom redu? U Skupštine je ušao ovaj zakon o rebalansu koji treba da ide svakako. Da li ću zajedno s njima spojiti i litijum i Kosovo da bi Vučić došao na sednicu? On po zakonu nema prava da pristupe ovoj sednici o litijumu, to je ono što su im preneli pravnici, ali mogu bi da se pojavi ako sad na sednici bude i tema Kosovo. Dakle, da sve bude objedinjeno. Tako da će oni to dve strpaju u jednu sednicu, što bi možda i odgovaralo, ja to ne znam. To ćemo uskoro znati. A vaš je stav da to bude sve razdvojeno? Naravno, mm-hmm. Naravno, da. Da. I odmah da se ovaj odredim po ovom pitanju. Pa čekajte, to ćemo posle. Ne, kopanja Danice neće biti. Kopanja litijuma nikada neće biti u dolini Jadra i to trajno. To da znate. Evo, pre nego što me bilo što budete pitali, za vaše gledalce da znaju, ova toksična ekipa sa Twittera koja funkcioniše tako što hvata slovne greške i provodi svoje x živote po društvenim mrežama i truje sve živo, da znaju da kako to funkcioniše. Znači, dva toksična kretena, moram tako da kažem. Napišu da smo mi promenili stav, a onda to prenesu Informer i Blic. I onda se ja sad nalazim ovdje kod vas u studiju da posle 8 godina borbe, pre svega protiv Rio Tinta i zaštite prirode, ja treba da nekom dokazujem da li sam ja sad ublažio stav. Da odmah, ali znate, što je loše čak i da jeste? Pa nisam i neću, da znate samo to, da ne gubimo vreme na to. Eto, da znate. Zašto je dobro biti samo... Znači, trajna zabrana kopanja litijuma u dolini Jadra, nema šta traži Rio Tinto. A što nije onda to u predlogu zakona, ta reč trajna? Evo, ja nisam pravnik. Ako pitate pravnike, u pravu ne postoji ta reč trajno. To su mi tako objasnili. Mm-hmm. Jer ako kažete zabrana, ona je zabrana sve dok nekome eventualno ne padne na pamet da menja taj zakon, ukoliko se on bude usvojio. Znači, zabrana iskopavanja litijuma znači jednako trajna. Da li to piše ili ne piše, što mene tiče, toga biti neće. Da se to razumemo. A da li pravnici formulišu ovako ili onako, ja to stvarno ne ulazim u to. Da, ali Danijela Nestorović je u Skupštini objašnjavala, između ostalog, odgovarajući na to pitanje, ona kaže da ne piše trajna zabrana, ona kaže mi nismo protivnici napretka i razvoja. Jednog dana kada institucije budu radile svoj posao, kada budemo mogli da se pouzdamo u pravni poredak i zakone, u tom smislu zaista nemamo ništa protiv da se istražuje ako se ispune uslovi koji se poštuju u Evropi i u evropskim standardima. Ovo. Što je sad ovaj stav loš? Taj stav pa pitajte ove, je upravo srazmeren... Vi ste mene Danice ovde zvali da zbog toga što su, kažem, nekoliko toksičnih likova, ima ih dosta, one trovačice na Twitter, napisali nešto, a to preneli Informer i Blic. Zato sam ja ovdje. Da komentarišem nešto što je apsolutno besmisleno i glupo. Ali ja vam sad nešto ovako kažete kažem. Da je besmisleno i glupo, a vi ovako se naljutili zbog toga. Da, nisam se ja naljutio. Šta mene briga? Mene su lepili da sam ovakav i onakav. Ja 8 godina sam bio iza Vučića, iza Đilasa i jedni, nema kome nije optuživao za sve i svašta. Samo neka nastave. Nek žive svoje x toksične živote na mrežama. Okay. Ja ću vam sad reći ovako. Dakle, ono što je smisao jeste, čime mi to raspolažemo kad su u pitanju rudna i prirodna bogatstva? To je osnovno pitanje. Nama to niko rekao nije. I kako se time upravlja u vremenu u kome mi živimo? Tako što bile su analize, ja se sećam svojevremeno iz stranih nekih
organizacija da je naše rudno bogatstvo upravo srazmerno 200 milijardi dolara vrednosti. Dakle, znači, bile su analize. Sad ja se sećam tog podatka, ali ta analiza je EBRD-a ili Svetske banke, već neću da... Danice, čega mi to imamo i koliko? Kad su u pitanju i zlato, i bakar, i litijum, i nikel, i vode, i šume, i sve ono što predstavlja naše prirodne bogatstva. Koliko su mi to bogata zemlja, svim ovim čemu sam sad naveo. To treba da znamo, nama to niko nije rekao. A to je jedno pitanje. A kako... I onda vi kažete, evo sad da tu izjave, da dođe neko ko ima dobre namere i da o tome odlučuju svi onako kako se odlučuju u jednoj kući. Dakle, i ono, samo da završim ono od prethodnog, dakle, Proglas je svojevremeno izdao saopštenje koje je potpuno na liniji ovoga, to je mi smo sad protivimo, sad parafraziram, protivimo se projektu Jadar, ali jednog dana kada se uspostavi institucije, kada dođe demokratija, kada... Nema projekta Jadar, on ne postoji u bilo kojoj varijanti, u bilo kom vremenu. To zaboravite. Tog projekta nema. Dobro, da, znate zašto ali ga nema? Vi niste... Samo da kažem. Rio Tinto nikada u svojoj istoriji nigde nije iskopavao litijum. Pričamo o firmi koja nikakva iskustva nema sa eksploatacijom litijuma. To važi za ceo svet, za svih ovih 150 godina koliko se bave rudarstvom i rudarenjem. To će isto važiti za Srbiju. Dakle, Rio Tinto ne zna da kopa litijum, ne zna da eksploatiše litijum, da zna on bi ga negde eksploatisao. To će važiti i za Srbiju. Dakle, osnovna obaveza svakog poštenog čoveka ovde je da protera Rio Tinto jednom za sva vremena iz doline Jadra i da tu priču i ovu agoniju prekinemo. Da, ali vi niste a priori protiv ili jeste protiv rudarenja, protiv zatvaranja svih rudnika, protiv, vi niste protiv toga ili jeste? Vidite ovako, naravno da nismo. Znači, i tu svaka radi 27.000 ljudi. Svaka zemlja mora da eksploatiše ono čime raspolaže. To su između ostalog i mineralni resursi, to jest rude. Ali da vidimo kako se to radi. A osnovna stvar čime, kažem, raspolažemo. Ajde kad neko kaže čime raspolažemo u pitanju zlata. Da nam neko koliko Kinezi godišnje iznesu zlata iz Bora. Čije to zlato? Kinesko ili srpsko? Koliko Rusi isisaju nafte i gasa koji su također pa ova zemlja poklonila njima iz Vojvodine. Jel nam rekao neko koliko to vredi, koliko to i čije je to? Hajde imamo prvo mi čije je to. Zakon o rudarenju je zakon koji je pisan za Dandi, za Rio Tinto i Vučićeve kumove. Dakle, ja sam za to. Slušajte me sada dobro. Slušam. Znači, ja sam za to da se svaka dozvola koju je ova vlast, i bivša i ova vlast, izdala za eksploataciju i za istraživanje, resetuje, to je da se svaka dozvola stavi na sto, podvrgne detaljnoj pravnoj analizi tamo gde je prekršen zakon dozvole staviti van snage. To važi i za energetske projekte kao što su male hidroelektrane. Gde su prekršili zakon na gurnoj reke u cevi? Rušiti. Jer, ja razumem, vi ste protivnik rudnika litijuma, više od 60% građana i građanke ove zemlje je protiv toga, prema istraživanju koje smo čuli pre neki dan koje je radio Đorđe Vukadinović iz Nove srpske političke misli. Dakle, sve to stoji. Na drugoj strani, mi imamo činjenicu da imamo u okolini Beograda Kolubaru, lignit, koji je zagađivač, da se grejemo na to i dalje i da ništa tim povodom ne radimo. A zamišljamo da živimo u zemlji koja će imati prirodu u skladu sa srednjevekovnim doživljajem. Jel imamo mi lignit? Pomenuli ste lignit. Pa gde je taj lignit? Što ga ne kopamo? Što smo dali milijardu evra da uvezemo ugalj i ko zna kakve energente, samo prošlu grejnu sezonu? A nije, poenta je ugalj, poenta je zagađivanje. Pa naravno da neće, pa i Nemci kopaju ugalj, i Nemci se greju, ceo svet se greje, glad je za energijom, na šta god stignu. Ali to ne znači mi ovde treba da se trujemo. Ja vam kažem da vidimo kako se upravlja onim čime mi raspolažemo kao u svakoj normalnoj kući. To sigurno nije Aleksandar Vučić. Ja ne znam šta će biti u budućnosti i kada će ovo da se menja. Ja samo kažem da vidimo prvo čije je sve to, ako je naše, nemoj da ga dajemo u bud, zašto? I druga je osnovna stvar, daj da kopamo zlato. Što ga kopaju Kinezi? Što smo dali Kinezima svo naše zlato i bakar? To samo lud čovjek možda da. Pritom smo i dali i zemlju u vlasništvo. Mnogo je tu problema, dakle, svaku dozvolu istražnu i eksploatacijnu na sto da vidimo dalje po zakonu. Ako nije, odmah van snage. I sad, hajte još jedno pitanje. Ne želim da ono bude retoričko. Izvršni direktor Rio Tinta je u autorskom tekstu u Politici govorio o neistinama koje se plasiraju, o tome da je on spreman da odgovori na sva pitanja.
Da li postoji bilo kakva vaša želja, spremnost, ideja da možda sednete i sa njima da popričate? Ne. Nemo se s njima da pričamo. Ja vam kažem, niko normalan to u kuću ne prima, osim Aleksandra Vučića i njegova prodavačica litijuma sa Dedinja. Znači, oni siluju Srbiju svaki dan. Svaki dan, svakog građanina primoravaju da pristane na nešto što praktično neće. Jer ovde neće ni više ni odlučivati ni akademici, ni njihovi profesori sa Rudarskog geološkog fakulteta koji rade za Rio Tinto, niti bilo ko drugi, čak ni Skupština. Ovde se narod odredio po pitanju litijuma. Na ulici... Ali deluje da se on nije, da se vlast nije uplašila zbog toga. Evo, ova činjenica, juče ekološki ustanak vrlo oštro reagovao na ovu informaciju da je poslata ta takozvana tehnička dokumentacija u nadležne institucije. Podsećate da odlukom Ustavnog suda nije vraćen prostorni prostor, što znači da sistem, da se kroz sistem radi u pravcu napretka tog projekta, bez obzira na to što kažete da je 6% ljudi protiv. Ako je Vučić taoc dogovora i obaveza koje je preuzeo na Rio Tinto, ja nisam. Niti ću ikada biti. Znači, može da kopa litijum samo preko mene mrtvog. Znači, šta će se... Šta to znači? To znači, Danice, svi na barikade, onog momenta kad krene, ako krene, ne do Bog, ta mehanizacija Rio Tinta gore kod Gornje Nedeljice, imaće sveopšte narodnu pobunu i ja sam apsolutno siguran u to. To samo u njegove glavi možda se desi. To što on preuze obavez i dogovorio se nešto, to je njegova privatna stvar. Je li pitao nekog za bilo šta? A da se on ne plaši, mnogo je moćan Aleksandar Vučić. Ali ne znam, ako već ima, kako da kažem, ako već imate ideju o toj, kako kažete, opštenarodnoj pobuni, zašto onda to čekate? Evo sad je proces počeo. Zar ne treba zaustaviti proces sada, a ne kada počne? Evo, kukali ste, šta radi opozicija? Evo, opozicija se konačno ujedinila, cela opozicija, i levi i desni, i anti-gevi, i vakseri, i svi na jednu stranu, da se konačno prekine s ovom agonijom tamo gde mu je mesto, to je Skupština. Pa i da vidimo. Dakle, dajte malo, samo malo optimizma, nemojte samo nego, šta radimo? Da, tamo gde mu je mesto, to je Skupština, da se raspravlja, pa da ih isteramo na čistac. Da vidimo zapravo, Danice, ko je ovde za iskopavanje litijuma? Nek digne ruku ko je za iskopavanje litijuma. Dobro, ali mislim da oni ne kriju to ko je za iskopavanje. Jeste sigurni? 86 vas je stalo iz ovog predloga zakona. 164 je, kako bih rekla, vladajućih poslanika. To zato što moraju. Znači, matematika kaže nemate šansu. Ja vam garantujem da to nije tako, zato što su i oni primorani, jer oni funkcionišu kao robovska zajednica. Ta Vučićeva ekipa, šta im Vučić kaže, to su krpe od ljudi koji će raditi sve što im Vučić naredi. Ali iskreno, kad ih pitate ovako, privatno, pa ko je lud da pristane da se iz doline Jadra rasele ljudi? Ja vam kažem, oni se plaše, nikome nije baš sve jedno što mora da glasa za taj projekat. Samo ovi najveći fanatici, prodavačica s Dedinja, litijuma i ova njegove prve ekipa fanatično zastupa taj projekat. Svi ostali su u velikom problemu zbog toga i to je osnovni Vučićev problem zato što njegovo biračko telo nije za to. Vi mislite da postoji šansa da u Skupštini Srbije vaš predlog zakona dobije većinu? Ne. Ne. Pa to je ključno pitanje i ključni odgovor. Oni će da izglasaju da je zemlja ravna ploča. Nikakav problem nije. Mi smo tu da ovaj... To Vučić tvrdi za vas. Dobro, Vučić tvrdi za nas. Ste za ravnu ploču. No, nekom samo peče svoje palačinke. Znate šta, na jednoj strani je Kosovo, gde su također ljudi pred nestankom. Na drugoj strani je također Gornje Nedeljice, a sve filovano lažima 12 godina. To je Aleksandar Vučić. Dobro. I sve što mene briga, šta neće da izglasaju? Pa neće, naravno da neće. Ali u kojoj funkciji je onda čitava ta priča oko Skupštine, ako već unapred znate da neće izglasati? Da se ohrabre ljudi, Danice, koji gledaju tu Skupštinu. Da prvo saznaju činjenice i istinu, a drugo da pokažemo ljudima da je moguće proterati jednu takvog monstruma iz kuće. Nama je Rio Tinto ušao u kuću i on teško se izbacuje iz te kuće. Ako smo ljudi, ako stvarno volimo ovu svoju zemlju, ako nam je stalo da naša deca osnovno da žive u jednoj zdravoj zemlji, obaveza svakog od nas jeste da to proteramo kako znamo i umi iz kuće. S tim što je naš problem što naša zemlja nije zdrava. Svi prethodni, vaš aktivistički staž, aktivistički staž vaših kolega narodnih poslanika, ekoloških udruženja, govore upravo o tome. Ja sam pomenula kako se grejemo, pa ste vi protestovali na Staroj planini, pa se zagađenje vazduha, dakle, mi već ne živimo u zdravoj zemlji. To može se, to mora se popravi. 15.000 mrtvih, Danice, godišnje od zagađenja vazduha.
a on sa ovim svojim lončarom formira ekipu doktora. Meni samo nije jasno kako ti ljudi pristaju na to. To su ljudi bili ozbiljni s profesijama, sa stažom, imaju autoritete. To je osnovni problem što se ovdje ljudi predaju i prodaju jednoj politici. Zašto? Zbog čega? Konformizam ili nešto, ili strah da će da ostanu bez posla. Kako je moguće da jednog doktora ti možeš da ubediš da stane iza Lončara, da brani jedan projekat, kad pogledaš šta je Rio Tinto radio svuda u svetu, koji realno ne može da bude zdrav nikako? Što se ne bave svojim poslom, ono zašto su školovani, a to je lečenje ljudi od zagađenja vazduha. Umjesto što staju iza jednog u karijernom sakovu koji ih ubeđuje i u stvari primorava da rade to što rade. To je sramota, to je osnovni naš problem. Ali vi govorite o kompaniji koja ima 57.000 zaposlenih i postoji u 30 i nešto zemalja. Baš me briga. Dakle, o konglomeratu. Što sad treba se izvrnem ovdje na glavu, što oni imaju 57, što zarađuju 40 milijardi evra godišnje, što su jači od Srbije. Oni na to idu. Pa evo im ga Vučić Konobar koji je raspoznao švedski sto, pa će onda im ispunjava sve želje. Što se tiče mene i ekološkog ustanka, a boga mi i građana Srbije, to im proći neće. Ali šta je sad plan? Dakle, idete u Skupštinu i šta? Šta se posle toga radi? Pa da vidimo po kojim to zakonima vi sad donosite recimo novu, staru uredbu, evo ovo što smo sad pričali, šta se desilo. Dakle, pod pritiskom ulice 2020. godine doneta je uredba kojom se taj projekat stavlja van snage. Onda, u julu mesecu, to je bio 11. jul, Ustavni sud razmatra i donosi novo mišljenje, novu odluku, da je ta uredba koja je poništena zapravo neustavna i donosi novo mišljenje po kome gde kaže da se donosi praktično novo rješenje, to je odluka Ustavnog suda, ali da se time ne oživljava projekat Jadar. Da bi 5 dana nakon toga, to je bio 16. vlada, mrtva ladna, donela neustavnu, novu, staru uredbu. Dakle, imamo posla sa ljudima koji Ustav ovdje tretiraju kao otirač. Isto kao što otiraju sve nas, građana ove zemlje. Da li to govori... To govori da imaš posla s lopovčinama. Za početak, imamo ko je pokrao potpisan. Čekajte. Pa čekajte malo ja da pričam. Mogu ja vam postavljam pitanje. Što samo vi meni? Čekajte. Dakle, sad je to ušlo u neku, ta kao tehnička dokumentacija za izradu, posle nje ide studija uticaj na životnu sredinu, je li tako? Dakle, šta vi od formalno pravnih lekova, kako kažu, imate sad na raspolaganju da ovo osporavate? Šta ćete da... Prvo, ne treba formalno pravni lekovi, ovdje mnogima... To je neki upravni sud, šta je to? Ovdje su mnogima nepotrebni pravno formalni lekovi, da jeste, nego bukvalno lekovi. Lekovi zato što su ljudi bolesni. A lekovi pravno formalni, to pitajte sudije Ustavnog suda i Ustavni sud i institucije ove zemlje kojima hara prostitucija, a ne zakon. Znači, gde se krši sve od Ustava, pa zakona o zaštiti prirode, zakona o vodama i svega. Šta vi očekujete zapravo da će da se dogodi? U jednoj... Šta vi očekujete da treba da se dogodi? Ja očekujem da se čuje, ako je ovo krenulo u proceduru. Ja sam došao ovdje kod vas u emisiju da kažem što imam da kažem. Mene ljudi tamo nisu poslali sa terena i sa Stare planine, iz Nedeljica i sa barikada i sa deponija da ćutim, nego da govorim. Pa vi niste svakako neko ko ćuti, ali ja pokušavam sada da saznam od vas koji su vaši naredni koraci, imajući u vidu da je ovo ušlo u formalnu proceduru. Vi sami kažete da jeste. Moji su koraci da dižem frku, da ohrabrujem ljude, da motivišem ljude da sutra kad treba na terenu to da se brani, da izađemo svi. To je moj zadatak, ja to tako vidim, da motivišem ljude da se ne predaju i da ne dozvolimo da par toksičnih kretena sa Twittera ovdje prosipa laži kako je neko odustao. Da li ima smisla pokušati osporiti ovo kroz nadležne sudske institucije? Aha. Da li to ima smisla? Da se, ne znam, tužba Upravnom sudu pošalje? Da li mislite da je igra kroz sistem moguća? Kako da ne? Mislite na one sudove koji ovdje hapse nevine ljude dok su krimosi na slobodi, na primjer njegov kum Nikola Petrović. Taj sud, što ga kažnjava sa 10.000 dinara, uzima u 2 poena od vozačke dozvole, a on lupa besna kola ko uskršnja jaja svako malo po Dedinju. Dakle, vi smatrate da... Pa nema tih sudova, ne postoji ovdje država, ne postoji institucija, se ne ponavljamo, vi znate gdje živimo. Ajde, nemoj se lažemo. Skupština je jedna... Pa to vam je institucija. Evo, tu mislite da ima smisla, iako kažete ti nema šanse. Institucija gde neko krade 38.000 potpisa građana. To je institucija. Ja se zato ponašam tako u toj skupštini. Pa vi ste deo te institucije. Jesam, ja sam ušao u tu arenu, to je moj posao. Ja volim što sam tamo. Da se čuje glas pobune. Pobune je ključna reč. Samo je pitanje šta je, kako da kažem, konsekvenca tog što se čuje glas. Da li...
konsekvenca toga je da ovaj proces ide svojim putem kroz institucije, ne. A vi malo protestujete i to je to. Kako malo, 30, 40, 50 hiljada ljudi na ulici. Cela Srbija mu se digla protiv litijuma. To se zaustaviti neće. Što se tog projekta tiče, Srbija se umiriti neće, Danica. U red, ali to, i biće to je... toga još. Pazite šta nas ovde čeka. Samo sve zavisi od njih kako će se oni odrediti. Ako budu nastavili da hapse ljude, ako budu nastavili da pritiskaju ovo što radi Vučić, oni nas optužuju da smo teroristi. To što on radi je teror prema sopstvenom narodu do 12 godina. Sad je došao do litijuma i do Kosova i udariće u zid oko toga. To mu proći neće, ja vam to garantujem. Hajde da ponovim još jedno pitanje koje sam postavila, pa nisam dobila odgovor. U tom kontekstu, da li upravo činjenica da ovaj proces koji je ušao sad u neku novu, novu formu, dakle ulazi u institucije, uprkos njegovoj najavi da do 2028. i tako dalje, govori, i ovo deluje da se ubrzava, je li tako? Da se stvari ubrzavaju u institucionalnom smislu, da se on u suštini nije uplašio toga što, o čemu vi pričate. Ni tog naroda, ni... Pa vi slušate što njega što on govori za sebe. On je jedan najhrabriji naših sinova, od svih naših najvećih sinova u istoriji. To je hrabar čovjek. Što bi se Vučić plašio kad iza sebe ima policiju, ima vojsku, ima Šolca, ima NATO, ima Hila, ima sve te koji su ga preštelovali u Ricu zajedno s onim Tomom Grobarom i od njega napravili kao Evropejca. Da prodaje svoju zemlju, prodaje Kosovo, sad su na redu prirodni resursi. To je Aleksandar Vučić. Konobar, a Srbija švedski sto. Koji gazi preko osnovnih ljudskih prava i svakog ljudskog dostojanstva. Ali vi kažete, on će, da li ste vi rekli ili gospodin Ponoš, da će pasti na litijumu, da će otupeti zube na litijumu i tako dalje i tako dalje. Upravo ovo da stvari idu svojim tokom govori da to nekako ne ide u tom pravcu u kom stvari vi mislite da će ići. Stvari će se danice rešavati na terenu. I na ulici, i po šumama, i po gorama, i u gornjim nedeljicama, bude li se pojavila ta prokleta mehanizacija Rio Tinta, tretiraćemo je kao neprijatelja. Ja imam ta iskustva Stare planine. Gore je mnogo proliveno svega da bi reke Stare planine nastavile da teku. I ono ih teku još uvijek. I nemojte sumnjati u to. Kako ste vi razumeli tu, kako da kažem, suštinski optužbu koja je stigla, ali da kažem ocenu, od ambasadora Hila i ne samo od njega. Taj narativ postoji već neko vreme i u diplomatskom koru i odnosi se i na nevladine organizacije i na aktiviste i na opozicione partije da je, su anti-litijum protesti u suštini antizapadni. Sramota, jadno i bedno. Prvo, ko je Christopher Hill da se ošte bavi našim litijum? Se postoje neko pitanje što on baš toliko zapeo za litijum? Ima on svoje probleme, sigurno. U njegovoj zemlji baš ne stoje stvari sjajno. Svako malo pa mu budući kandidata za predsjednika hoće da ubiju. Dobro, on je ambasador ove zemlje. Imate vi ustav? Jeli, Amerikanci kunu ustav kao svoju svetinju. Oni su svoj ustav odavno proglasili za svetinju. Svoje amandmane koji su svetinja moraju se pridržavaju. Imamo mi svoj ustav. Jer piše u ustavu čije je Kosovo, kad je u pitanju Srbija. Ako poštujete svoj ustav, ako je za vas vaš ustav svetinja, onda mora prihvatiti činjenicu da je za nas naš ustav svetinja i da ćemo se mi držati zakona koji važe u ovoj zemlji i koji mora biti svetinja. Ako vi mislite da ovdje kršite zakon i da puštate Vučića radi to što je kod vas nezamislivo, onda imate problem sa narodom, a ne sa Vučićem. Vučić je njihov čovjek, prepariranje, to je jasno ko dan. Znači, on je mi rođao u svakoj čorbi litijumskoj, taj Christopher Hill ne gleda svoja posla što se mene tiče, isto važi za Šolca, njima treba naš litijum, imate vi vaš litijum, vaš litijum, vaša stvar, naš litijum, naša stvar. Kraj. Hvala. Hvala što ste bili gost emisije za Vesti televizije 1. Bio ovo Aleksandar Jovanović, Ćuta, ostanite i dalje uz Novi dan. Prijatno.